tu će biti dosta ekipa sa kojima smo već igrali. Znači, neki su nam pobegli pa ušli u ligu, neki smo pobeđivali, od nekih gubili i tako dalje. Da pomenemo neke timove, rekao se da će biti 16. Tu su duga i putovanja i tako dalje, ali ajmo najpre ko će činiti. Rekli smo, borac otišao, mi smo ušli. Ko će još igrati tu od poznatih? Dobro, pored nas znamo da su ušli Radnički iz Kragujevca i Sloga iz Kraljeva, kao prvi i drugi na tabeli. Iz lige nisu ispali Vojvodina i OKK Beograd. Znači, to su dva kluba koja su ostala u ligi i sada imamo Dinamik iz Beograda, imamo Mladost iz Zemuna, Novi Pazar, Zlatibor iz Čajetine, Slobodu iz Užica, Kolubaru iz Lazarevca, napravak Aleksinac, Vršac. Ja mislim da posljednje 4 godine, koji god klub je ušao iz Belige, nije ispao svi ili sada KLZ, da? Ne znam da se neko vratio kod nas. Inače, mi treba nastavimo s tom praksom. Da, to su sve košarkaški gradovi i rekao bih gradovi koji imaju nekoga iza sebe. Da li je to neki jak privatnik koji je zaljubljenik u košarku ili tako da... I to će naši razumeti da vi sami sa gradskom upravom nećete moći. Pa teško će moći, naravno, sami s gradskom upravom. Jeste da i do sada nas je podržavala gradska uprava maksimalno, da ne bi mogli funkcionirati. Pa sve sportove. Niti postojanje ne bi. Sve ove kvalitete tako sportove. Tako i u drugim gradovima. Ja znam iz kontakta sa drugima da je tako i u Užicu, tako u Kragujevcu, tako u Kraljevu, svude to tako. Ali uvijek je bitno za uspjeh da se nađe neko ko će to da pogura malo priču sa strane. Znači, najbitniji su ti neki sponzorski ugovori, neko ko stvarno želi da se uključi u tu priču, a ja sam i rekao da bi mi imali način da ga dostupno i reprezentujemo.